Kolega, upali svetlo da vidim šta piše na vratima. E, ne zvoni, ko zna da li su prava vrata. Dobroveče, lutajuće. Dobroveče, Bojana. Reci domaru da popravi bre to svetlo u hodniku. E, malo pre smo greškom pozvonili kod nekog dekice, pa nas izubi oni štapom. Ćao, društvo, šta ima? E, ko od vas živi sa Bojanom? Svi vrlo dobro znate, Desibor Vasić, moj subotičar, ili tako? Koliko godina si mlađe, brzo priznaj tu kameru. Jo, nekih možda maksimum 3. 7, 9, 12. A ko da je više, ajde, 10, 12. Licitacija je počela, 3 bre, 3. 3, 7, 5, 7, 9, 9, znači 3. Jako mi je drago, on je došao pre mene u Beograd da živi. I jedno, 2-3 godine pre mene, tako, i sad sam došla, evo, on je naravno tu da me vodi. Da mi pokazuje znamenicu Beograda, koju ja još nisam upoznala. Zato je to tu moj drug Sloba. E, vodi je, nisam znao da je i Sloba postao voditelj. Da, izgleda opasne ove zvezde Granda, multitalentovene. Da, da, evo Ivane Pavković. Ja, izgleda su super drugarice, vidiš da se isto i češljaju, a? Garant žive zajedno njih dve. Da, da, sigurno, sigurno. Da. Ivana Pavković je moja drugarica i tokom celog takmičenja. Mislim da sam se najbolje upoznala na moru kad smo bile na turniji. I tako obe iz manjih gradova, doduše ti malo sa juga, ja sa severa, došli smo u ovaj veliki grad s namerom pođoh u veliki grad, da. I mislim da se zbog toga najviše razumemo i da svaku moju nedoumicu ona ume da reši i tu je da mi da neki savjet, iako je dosta mlađa od mene, to je naša Pavke. Au, vidi kad se onako češtaš, šta možda napraviš od kose, a? E, baš je cool, odnosno surl. Moja cimerka i ja smo se najviše zbližili na moru, na turneji koja je održana tokom leta, jel, na moru. I sa svima sam se lepo slagala, sa svima sam se lepo družila, ali sa mojom cimerkom sam bila najbliža. Mislim da je jedna divna osoba, jedna devojka. Ona je moja cimerka. Imamo vesele kapice. Dobroveče. Dobroveče. Mi smo tive i danas je rođendan i divan dan. Da, ajmo s početka, 1, 2, 3, 6, 8, sad. Tako se nalupam najstrašnije. Tačan odgovor je, ja živim u Beogradu sa Jelenom Gerbec. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Jeleni je rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živela, živela i srećna nam budi. Lutajućoj kameri, ti nikad ne zameri.